I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na našem kanalu. Ljudi, u današnjem klipu, ću vam pokazati kako napraviti logo na Instagram s obzirom Ili da sam logo i ime. Ljudi, ljudi kao što vidite, mi imamo ovdje Srbije nam se zove, vidi kako da logujemo. Evo ljudi, igrat ćemo neki meč. Da, kao što vidite tu, čekaj. Da, ljudi, evo ga ljudi, da vam pokažemo, ljudi. Izvinite, malo. Ako ima to, ovdje je Dream 18. Uđite ovdje. Što piše TM Management, tu uđete. Svoj ne tu. Sam se. Uđete My Club. My Club. Onda je to ovdje. Costume Team. Costume Team. Tu uđete, evo ovdje ljudi. Evo, znači kao što Edit Kit, Edit Players, Edit TM Name, Edit Logo. Evo, uđete samo tu. Evo. Da vidimo logo, ali imaš neki lač. Evo, imate takav logo. Pa možemo, čekaj. Možemo šta, neki lač. Ima ovdje boju, možda menite. Da, znači mi ćemo ovakvu boju i logo da napravimo. Evo, može i ovakav da bude logo. Ne, neće takav. Znam mi kakav logo je. Ovakav logo. Srbija, znači mnogo lep logo. Lepo i to logo mi oni su. Evo, mi takvi imamo da, ljudi. Lepo. Ako hoćete ime da zamenite, ide. Ovo je. Idete samo ovdje. Edit. Edit. Team name. I ovdje ljudi pišete šta ho. Evo. Bam, bilo kako da vam se zove. Nam se zove Srbije. Head Bacio, što ima ti? Ako vam bi što srba skat, ne, vezi ljudi, onako ovdje. Ne brinite se i ako hoćete da neće pa... Pišem, evo ljudi, gledajte. My Club. Dva klika na dan, vrlo dobro. Evo, da sve pišite jetva. Yes, to je to. Dresu, nažalost, možda menjate. A možete samo evo. Igamo, sad ćemo izgledati jedan meč. A moramo zamijeniti dres. Yes. Kako ćemo dresu? Ajde, mi ćemo, da, ovaj, crveno-belo. Pošto je motivaca, Mila, mi smo pukli. Kali, niti neki. Ljudi, mi smo pukli. Sosom, Bonucci, Rodriguez. Znači ljudi, mi smo pukli. Mi imamo Mitrović, Aleksandar Mitrović, on je kapiten. Kapiten našeg tima. Evo, vidim. Kača. Ajde, možda ih vidimo. Davno, znači, od kada ova igrica nije bila na kanalu? Mitrović dodaje. Ajde! Zezmo. Teško je ekipa. Mi, za sada nijedno nismo izgubili, niti nam je neko dao gol. Kon, to kon, ja sam... Ljudi, gledajte kako će se glavu sada ga da jede. Ako ga da. Ako ga da, daj Bož. Aj, ništa. Ej, šta, ljudi, mislili smo da se sa glavu da ga da. Idemo. Dobro je. Jo. Ništa, znači... Malo, bada dok snimam. Visa, visa je... Kakavu! Taman da uzme ruke, ali visa da je golbate. Pogledajte. Pogledajte. Znači on je išao tako u napad, znači pogledajte. Išao on u napad tako i visa, visa. U, ko znam gdje mislim, gledat, nisam vidio. Ne znam, znači ljudi nismo vidjeli. Zadnji put je bio kakav gol kad smo snimali. Da, sa pola terena, znači to smo dali kad smo dali. Tek smo sad novo instalirali ovu igracu, imali smo mi i jesu. Neke probleme smo imali ovu igracu. Imali smo onoga, kako se pešao, neki goma. Da, već, nizam. Goma. Ne, ne mogu. Samo patisi na, moj, samo patisi. Patisi. Ne patisi, moj. Ja sam jako i ne... Uuu, dobro. Samo malo sam slabi. Da, samo treba se patisni. Da. Uuu, koja greška golmana, koja greška, brate, braćala. Ne, zašto nisam? Wilson, bre. Kakav šut. Kakav šut. Nosim da vidite, pogledajte sad. Pogledajte. Znači jedan se, znači ovdje bacio visoga od. Mogu i da pusti loptu. Ajde sad, na B. Slav. E da, on najbolje daje gol. Dobro, opet korner idemo. Drugi korner, korner kick. Jo, malo sam slabije. Ej, ovo je bilo šteta. Za koga? Mislim da je za nas. Da, za nas. Donimo. Tako, ajde. Ne, ovo kako mi izblokira ovo, bret. Snimat ćemo još drama i grenje i sašto ćemo snimat. Znači, i Headball 2. Uuu, ja sam ovo polomio. Joj. Joj, što najbolje daje. Sa glavom. On mi je dao dva gola s lavom. O, šteta, ljudi. Nije,
Dobre. Ja bi što on tamo. Da. Ovi nečka što. Kako od njega dođi ko Haptis, ali... Ja, brate, vidi. A to može znači da držite mnogo. Evo ga naš kut. Na brzo sam šutirao i... Još se trener raduje. Ko dva gole da... Ja Mitrović jedan visa. Gotovo. Sad se trener raduje. Half time. Da, tu. Uku, treba već pokminuta. I da. Ne možem da završimo polu vreme. Pam. Idemo. Može, da bacimo, idemo visa. Aj. Ucali. Ma bi jednako tešto, brže malo. Kako se si? Brže malo, kucaj. Seri. Ooo, brate, gajte. Mitrović. Kako finta, brate. Samo potisne na njega, jer malo ga onako pomerite. Bam, idemo visa. Ljudi, sad mora neki klizaći, ajde. Ljudi. Ne, nema leba, da vidim, nova kvadrana. Sad i pucaj, tamo. Jes, tamo. Od kada smo ovu igracu snimali, ima jedno 2-3 mjeseca. Ima da će mi da gol. Znači, već 6 dana nema klipova, malo je dugo to. Izvinjavamo se, ljudi. Sad će biti mnogo radnog klipa, 2 klipa na dan. Pa će znači jedan od ovome pitanja. Bama. Sad samo patis, kubak, samo patis. Samo patis, ništa. Mitrović možda pa. Samo. Jaoj! Ljudi, jaoj! Kako peč, kako ste vidi? Ne, neće da prikažeš peda. Pičko, mater, šeta. Jo, treba se malo ovako djeti. Ovako. Ovako, tako malo ovako. Brate. Kakva prečka bila. Kažem, ja samo trebate da pritisite, vi nemojte da držite. Ako vam je jak igrač. Ako vam je mnogo velika daljina. Da bi Luzi bio najbolji. On je cepo slobodnik. Nemoj mi sad popanaš. Ova igraca nije mnogo teška. Sam si. Sam Mitrović. Koje finte radi. Ko tu da instalirao virusu na Google Play Graham Soccer 2018? Tamo piše da je izašla 2009. Nije ni izašla. Koliko je snima klip? 8 minuta. Ne. Ja, brate, ne sme golem da. Nije valjda će mi da gol. Ne! Ne, dao ti jedan gol. Daj, jedan. Evo ga, ljudi. Prvi put mi da gol. Ne, dao ti jedan sa penala, sjećaš se. Dobro. Drugi gol koji je uspio. Nemojte samo da izgubimo, sad ćemo da imamo. Ajde, probamo. Kako sam razveknuo, brate. Mitrović, idemo k Mitroviću, evo ga, 2 minute. Šta je bravo? Kuli, 8 minuta klip. Idemo. Enges, visa. Trči, gde je Mitroviću, brate moj. Brate. Dobro, ljudi. E, to je to, ljudi. Dva, jedan. Hajde, 7 metra. Ko bi odjedan da već otvoriti? Samo da vidimo... Kog imam ovdje? Ne ima. Iniesta. E, baš mi krivo, ljudi. Imamo Iniesta. Da, mi je krivo što možemo Neymar. Neymar je skup mnogo Iniesta tu blizu. I to je to, znači ljudi, kao što vidite. Ne, to je bilo to što tiče klipa, ako ste uživali vi, ostavite like, share i subscribe, mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!